e schiezza Mićo. Dao sam ti reč, poruka koju sam dobio u petak od Nenada Lalatovića. Posle toga nije bilo uopšte pitanje da li će se Nenad pojaviti, čak nas je izvao i rekao dolazim kao što sam obećao. Velika je čast sedeti s ovim gospodinom, jednim pravim fudbalskim znalcem i pre svega nekadašnjim kapitenom Crvene zvezde, igračem Šahtjora, Wolfsburga i drugih klubova, a sada uspešnim trenerom. Nenade, dobrodošao iz Keca u Mića. Dobrodošli, bolje vas našao. Dobrodošli od mene, Nenade. Dajmo odmah u mesto, što se kaže, nijedan stručnjak u Superligi nema 9 pobeda protiv Partizana. Šta to Lalatović ume što drugi ne umeju? Ono prvo pitanje pa muško. Ma nema šta. Pa dobro, šta, mislim, ja sam pobedio 9 puta Partizan, pobedio sam ih i 3 puta za redom, što mislim da nije pošao jednom treneru da u 2 meseca pobedi Partizan 3 puta, ali kažem, jednostavno to je, da kad pobedite Partizan i Crvenu zvezdu, a ne trenirate Zvezdu i Partizan, jednostavno treba da imate i te sportske sreće. Imao sam i dovoljno sportske sreće kao trener, imao sam dovoljno svoga znanja kao trener, imao sam dobre kvalitetne igrače. I ja kažem, uvijek kad pobedite Zvezdu i Partizan i tako velike timove, a niste njihov trener, tu uvijek ide zasluga na račun igrača. Tako da kažem, ta motivacija moja pred te utakmice je naravno velika. Ja sam igrao, kao igrač sam pobeđivao Partizan i kao trener, ali kažem još jedan put, imao sam dosta puta i sreće, a imali smo dosta puta, sam imao i jako, jako kvalitetan tim, i su to bile to dobre kvalitetne utakmice, nezavisno do kraja, i na kraju tim nekim utakmicama sam bio bolji, ali dosta su one puta bile bolje od mene. Koliko puta ti priđu navijači Partizana i kažu daj Nenade budi trener našeg kluba? Pa iskreno kažem, to je sad malo čudno, ali u posljednje vreme stvarno dosta, onako kad me vide. Ja moram da im se zahvalim ovom prilikom, mislim, nema veze kakav god da mi imamo neki rat, mislim rat, oni vode rat neki sa mnom, kad su te utakmice za tribine, vode onako malo da me izvređaju i sve to, i ja to se ne ritim, oni su platili kartu i mogu da pričaju šta go hoće, da pevaju šta go hoće i da me vređaju kako go hoće, ali želim da kažem da su mi se uvijek onako, kad god me vide, nikad nisam imao nikakav problem sa njima privatno. Znači, to su samo neke nesuglasice na stadionu, neke utakmice, zato što sam ih pobeđivao toliko puta pa me ne vole. I ja to razumijem, ja to prihvatam, platili ste kartu, imamo neke naše sukobe, imamo neke naše verbalne duele na toj utakmici, gde, kako se zove, ja ne mogu njima naravno odgovorim. Ja bih volio vrlo rado mogu da im odgovorim, ali ne mogu. Oni su mnogo brojni, dođe ih puno kad dolazi Nenad Lalatović, čak budu i besplatni, dobiju besplatan ulaz da budu što glasniji, ali jednostavno ja im to ne zameram, zato što nikad u svom životu, evo, od kog se bavim trenerske posle, nisam imao nijedan bukvalni incident sa njima, šta više, jako su ljubazni kad me vide, priđu mi, kažu, ej, Nenade, mogu slikati s tom, ja sam navijač Partizana, ono kao, i ja po neki put, tako kad dođeš na utakmicu, volim da te pobedim, nerviraš me što si nas toliko puta pobedio, ali bih najviše voleo, iskreno ti kažem, da si ponik u Partizanu, da budeš naš trener. Ja kažem, ponik u Partizanu nisam, trener baš biti ne mogu, ali da se slikao može. Znači, što bi se reklo, ne bi bio nikad trener Partizana, ali... Znate kako, ovo je, mi živimo u zemlji Srbiji, jednostavno, u Španiji premijem normalno da budeš i trener i da igraš u Barceloni i u Real Madridu, u Inter, u Italiji, u Inter i Milanu. Ovde mi smo Srbi, takav narod, jednostavno, gde je prosto nemoguće da, mislim, sa moje tačke gledišta je da sad ja kao sam ponik u Crvenoj zvezdi, dao sve Crvenoj zvezdi, bio kapitan Crvene zvezde, bio igrač Crvene zvezde, dao go u derbiju, bio trener Crvene zvezde i da sada ja, da razočaram toliko armiju navijača, prvo bi razočarao sebe kao čovjek, ja sam neko koji ima svoj stav, koji ima svoj karakter i ne postoje te pare, nešto ja mrzim Partizan i što ja ne volim Partizan, što sam tako odgledan da mi iz Crvene zvezde ne prelazimo Partizan i onda bi ja razočarao i sebe, svoju porodicu i armiju velikog navijača i samo zbog to je jedini razlog što ne bi mogu da pređem Partizan. Baš bih se nadovezao, eto, dao si mi dobru uvertiru, bio si i kapitan zvezde, dao gol u derbiju, potom i trener. Da li si tada izlazio u grad sa Partizanovcima? Pa kako ne, kako se zove, ja sam se jako dobro družio sa Saletom Ilićem, sa Vukićem, sa Duljem, sa Vladom Ivićem, pogotovo ja, Sale i Vlada smo se, i Vuki, znali smo se, i naravno Delibašić, i Lijev isto, kako ne, mi smo stvarno bili sjajni drugari i gde god se sretnemo, uvek se onako srčno pozdravimo, poljubimo, kad dođe ta utakmica, mi jedni drugi želimo da pobijemo, što je normalno, kako se utakmica završi, tu jednostavno prestaje naše rivalstvo i što se mene tiče, i uvek su mi bili, ono, kad ih vidim, uvijek sam se vrlo rado javio, poljubio, izgrlio, popričao sa njima i uvijek bi bio tu za njih šta god da treba. Samo bih se nadovezao kratko na to, Ilijev je poznat kao veliki veseljak, ti si poznat kao veliki veseljak, kako to izgleda kada ste vas dvojica u gradu?
Pa znaš kako, kao i svako normalno. Znači ja se ne znam što ljudi to vole dožive. Mi smo normalni ljudi kao i vas dvojice, kao i svi ostali. Pa mi nismo baš normalni. Pa da, znaš kako, kad izađemo, šta sediš, naručiš piće, popiješ i pričate, nasmejan sam, svi smo nasmejani, veseli, izašli smo u grad, ne da se mrštimo, ne da se nešto ljutimo, ne da se svađamo sa nekim, nego da se proveselimo, da popričamo, da popijemo koju i da idemo kući. Dobro, fair. Koju pesmu Nenad Latović najviše voli da naruči? Uf, sad, znaš kako... Može tri, ajde. Ne. Volim ovo Dace Peće, kad sad stavim moza, sad kad me tako, kad god me neko pita koju pesmu, sve sam ti dao, tako nešto, nemoj sad setim, slagubio sad, volimo Džeja, volimo Tome Zdravkovića, ja sam neko ko je jako emotivan, ja sam neko ko voli te emotivne pesme, ja kažem još jedan puta, ja se pronalazim u svakoj nekoj pesmi koja je emotivna i koja je tužna, kažem šta više, kroz život sam prošao svašta, jednostavno i jednostavno sve što me podsjeća na porodicu, sve što me podsjeća na prijatelja, sve što me podsjeća na ljubav, ja te pesme volim i jako me pogađaju. A reci mi, koja ti je najdraža utakmica u karijeri? Da li kao trener, da li kao igrač? Postoji jedan meč koji volao bi da proživiš ponovo i da se sve isto završi? Sedeš onako u kući, otvoriš pivo, kokice pa gledaš. Da. Pa, kao igrač ili kao trener? Kako god. Može jedno i drugo. Evo, ajde, kao prvo igrač. Pa, kao igrač. Utakmica protiv Dinama Kijeva. Predina Kijeva, to je utakmica u Beogradu, gde smo trebali prvi put trebali se razreda da uđe u tu Ligu šampiona, od kada je počela Liga šampiona. Mi smo u Kijevu igrali, tada je bio Dimitraze, Kadlaze, Lobanovski je bio trener, imali su strašan tim. I tamo smo odigrali 0-0 i na Marakani, krcata je Marakana bila, pobili smo 1-0, daju gol Branko Bošković i oni su izjednačili 1-1 i to je utakmica koja je tako završena i da smo uspeli tu, da je bilo obrno, smo igrali tamo 1-1 kućni 0, mi bi ušli Ligu šampiona, bili bi prva generacija koja je uspela to. I jako mi je žao te utakmice, u tome svemu nismo uspeli i te utakmice mi uvek onako sećam se i baš uskoro, pravo da kažem, gledao sam je možda pre nekih 6 meseci, imam dosta tih utakmica svoje koje sam odigrao i onako ih pogledam i prisjećam se tih prelepih trenuta kad sam bio igrač u Crvenoj zvezdi, a što se tiče trenerskih pasmina, to nema šta, to je finalne kupa, finalne kupa, to je neverovatno nešto, ja kažem, ljudi, to doživjeti što sam ja tamo doživeo, verujte mi, ja mislim da nijedan trener nikada neće doživjeti, znači, ja nikada neću zaboraviti, sedimo u hotelu Nice, ja sedim ovako sam, sedim i gledam. To je prolazeno 20-30 džipova i vidim navijači Partizana. Sada oni su bili opasna grupa. Ja ih gledam ovako se prekrasim i kažem, joj Nenade, šta li te danas čeka, neko kako se zove, ili je bitno sad. Ja sam sa sobom pričam. Ja rekao, ma nema veze. Znam da naši tad navijači, ja sad bio trener Vojvodine, nisu mogli da dođu iz opravdanih razloga. I izlazim ja tamo i sada čujem, kad sam trebao da dam intervju, znam, gde je, i ja kako sam zakoračio, to je, kao god izašao, ne znam, Bin Laden, ko ne prijatelj broj 1 države Srbije, ne znam ko da izašao, i sad ja se vraćam, da skratim priču, i sad utakmica, to je ljudi, to je za mene bilo jedno 20 pomaka u kačketima, za moje klupe, i oca, i majku, i čerku, i meni svašta, i gađaju me, i vređaju me, i ja ne mogu se skoncentrišati na utakmicu, naravno, to je bila utakmica koju sam ja vodio 2-0, na kraju 2-2, i na jedno penale, ja kažem, uz Božju sreću, mi zaslužili, to je bio tad Partizan sa Sadikom, sa Sumom, sa Pavlovićem, sa Natkom, sa Asanom, to je strašan tim bio Partizana, a i mi smo imali strašan tim, kako se zove, i uspjeli da ih pobedimo i da zasluženo osvojimo taj trofej, i to je bilo toliko napeto i posle na te penale, kažem, bilo je stvarno za infart i to je utakmica koju nikad u životu se neću zaboraviti, što zbog, vodimo 2-0, 2-2, što zbog takve atmosfere na stadionu, gde je došlo 30.000 ljudi, ja kažem, niste li ljudi došli, oni kad su dali taj god drugi, ljudi, meni je toliko bilo loše, ja sam teo da doživim infarkt, jedan trenutak ja se okrećem ka tribinama, pogledam njihovu ložu, pa to niko ne rade što dali go, oni svi idu i ka meni, ne znam sad da se mene kaže, slovo i slovo, jebi, lalata, vrište, urlaju, penju se, to su ozbiljni ljudi, to su ljudi od 50 godina, penju se punim ložama, svašta mi, znači, vređaju me i psuju me. To su mala deca od 7-8 godine. Kad vidiš, šta je ovo? Ja kažem, šta se dešava na ovom stadionu? Pa niste vi došli da pobijete mene, niste vi došli da pobijete Vojvodinu i da osvojite trofej. Ali onda Božja volja je bila da Nenad Latović sa mojim igračima Vojvodine i sa mojim klubom Vojvodinom pobedimo Partizan u produžecima je bilo 0-0, da na penale i da osvojimo trofej. Ja kažem, nije kom je bio namenjen, kom je bio suđen, suđen je bio Nenad Latović.
Nenad u Vojvodini. Šta Nenad kao trener onda? Naravno, kako časti naravno, igrači? Pa, znate, za tako veliki uspeh. Pa znate šta, zavisi. Ako imaju slobodan dan, naravno, i ako, se, ako imaju, na primjer, sutra imaju trening oporavka, a imamo sljedeću utakmicu tek za 7 dana, dobiju od mene slobodan dan. Naravno, potrudim se uvijek da dobiju premiju. I tako, to nema neko čašća. Mislim, tu u futbolu za tako velike utakmice njima najbitnije da ih častimo premijom. Da ih upravo kluba časti premijom, da dobiju dobru premiju za tu pobedu. Ja ih častim slobodnim danom, da mogu da izađu, da se provesele, da budu sa svojim drugarima, da izađu da popiju koju, da izađu kako se zove, da budu sa decom, sa ženama, ko nek radi ko šta hoće, kada je slobodan dan, to je njihov izbor. I posle toga se ta utakmica zaboravi u ponedeljak i spremamo se za novu utakmicu, za nove pobede. A reci mi, da li zbog tebe Rinat Ahmetov obožava Srbe? Pa ja moram da kažem da sam ja bio njegov ljubimac veliki i to zna i Dragan Džajić koji je bio tu i to znaju svi tamo. On je po mene, ja sam prvi trener, prvi izvinjan se igrač po kojem on poslao privatni avion. On je poslao po mene i oca Boeing, bukvalno on je sa 120 mjesta. I onda sam otišao tamo da potpišem ugovor, nismo se odmah dogovorili. Ja sam mu tad pružio ruku i dao reč, rekao predsjedniče, rekao neću nigde otići ili ću ostati u Crvenoj zvezdi ili ću se vratiti kod vas. Pošto sam mu pružio ruku i dao ruku, ja sam ispod čovjek, vratio se kod njega. Iako sam imao druge ponude, ja sad imao ponudu Galatasaraja, kod Fatke Terima sam bio, imao sam veći ugovor nego što sam trebao da idem tamo i naravno, oni su tad davali obeštećenje za mene, meni istic ugovor za 2 mjeseca, Fatke Terim je davo pola miliona Crvene zvezde, a Šaktor je davo 2 miliona Crvene zvezde. Fatke Terim je rekao, ako Crvena zvezda ne želi da te pusti pola miliona evra, ću ti sutra prepisati na račun, nemoj da prodeš ugovor s Crvenom zvezdom i dođi kao slobodni igrač. Ja to nisam mogao da uradim Crvenoj zvezdi. Naravno da bi više volao sam igru Galatasaraju u to vreme, ta Šaktor nije bio toliko popularan, ali kažem, ta ljubav prema Crvenoj zvezdi, ta moja, kad ja nekom pružim ruku i dam ruku, ja sam obećao Rinatu to. Dragan Džajić mi je tada rekao da ne može da me pusti u Galatasaraju za pola miliona kad mi ovi daju 2. I onda su mediji to krenuli, neće pomniti Crvenoj zvezdi, on ne vodi Crvenu zvezdu, ja sam želim da pokazao koja je bila ljubav moja prema Crvenoj zvezdi, otišao za manje pare, da Crvena zvezda uzme više para i na neki način svoju karijeru ostavio ka istoku, umjesto ka zapadu, fudbalsku. A jesu ti rekli hvala o zvezdi tada? Pa ja nikad u životu nisam od Crvene zvezde dobio nešto neko veliko hvala. I kad sam odlazio kao igraš, mnogo sam je dao i mnogo je ona meni pružila. I ona je meni toliko pružila dala da sam ja zahvalno kraja života i zato nikada ne mogu biti ljut na nju. Ja sam tu ponikao, dala mi je sigurnost, dala mi je nešto što ja mogu da pomognem svojoj porodici, da jednostavno, ja sam živio nekada u 40 kvadrata, da danas, eto, kažem, da mogu kupiti sebi stan, da imam kuću, da imam u dvorištu bazen, lako da jedno zim, jedan lep život, kažem, sve to meni prvo dala Crna zvezda, a onda moram da kažem kao igrač, a onda moram da kažem, uvijek ću to ponavljati kao treneru, dala mi je Vojvodina. I jednostavno, ja sam uvijek govorio i uvijek ću govoriti i nikad neću bežati toga da je moja igračka majka koja je bila i bit će Crvena zvezda. Teo, ja ne bežim od toga, ja volim Crvenu zvezdu kao igrač i uvijek sam je volio i uvijek ću ovo do kraja svog života. A kao trener najviše volim fudbalski klub Vojvodina, jer Vojvodina svoj ne samo svoj prvi trofej i kažem, prve pare sam zaradio i prvu slavu sam zaradio kao igrač Crvene zvezde i to je moja dečačka ljubav, majka koja je mene rodila, koja me napravila, koja me stvorila, ja to ne zaboravljam i ja ću je uvijek vratiti kako god bude mogo to, a moja druga majka, trenerska majka je Vojvodina, klub sa kojim sam osvojio svoj prvi trofej, klub sa kojim imam najviše pobjeda u istoriji kluba za svih trenera i jednostavno klub koji je sam uvijek igrao Evropu kad sam bio tamo trener i klub koji me lansirao kao trener. Uopšte je poznato to neko drugarstvo i poštovanje sa Duljejem. Je li istina da te terao da gledaš suđenja u Hagu, Šešelj u Slobi, odakle to? Šta se to desilo? Pa nije mene terao, ja i Duljej smo sjajni drugari i moram da ga pohvalim da je sjajno radio svoj posao u Partizanu i da mu se zahvalim još jednom ovako javno što je stao meni u odbranu kada sam dolazio, to nije uradio ni jedan trener pre njega. Zamolio da me ne vređi. Moram da kažem da su me tu utakmicu najmanje vređali. Jedno sam, mislim da je čak i njima više dosadilo da me vređaju, jer je sad već postalo onako, nije više interesantno. Ali opet je stao jedan od mojih kolega, rekao, ljudi, nemojte da vređate ako trebate, navijete sportski, nemojte ga dirati, njega vređati, porodicu, navijete za naš klub, vređate njegov klub, nemojte njega. I tako da mu se ja to ovom prilikom javno zahvaljujem na svemu. To je mnogo mi značilo, jer opet sam znao da koliko me ceni i znam da ja to nisam služio, ni navijača Partizana, takve urede, ja nikad nima ništa nisam uradio, ja sam samo sportski pobeđivao i oni kad su mene sportski pobeđali, ja sam im uvek čestitao na tome. Tako da što se toga tiče, žao mi što Dulje je otišao iz Partizana, mislim da je mnogo dao Partizanu, mislim da je izginuo za Partizan i nadam se da će jednog dana vratiti i ja mu želim, što želim sebi u svojoj trenerskoj karijeri, želim Igoru Dulje i njegovoj porodici
Što se tiče tog Haga, nije tero mene, tero je Zvoneta Vukića. Ja sam bio cimer u Šakteru, Stipe Pletikus i Srdan su bili u jednoj sobi. Ja i Lane Jovanovi smo bili u drugoj sobi i soba do nas su bili Zvone Vukić i Igor Dulje. I sad Igor Dulje je veliki mnogo voli i simpatiše i naravno kao i ja, kao i svi mi, i Vojislava Šešelja. Ja ovom prilikom pozdravam Vojislava Šešelja i moram da kažem da je to najveći greh od Boga što je taj čovjek bio u Hagu, jer on je apsolutno nije zaslužio da bude tamo i to je najveća nepravda prema srpskom narodu i prema jednom Vojvodi i prema jednom čoveku kao što je on, što se našao tamo i drago mi što je pobedio Hag što je danas kući sa svojom porodicom i što je tamo oboleo i drago mi je što je pobedio tu bolest i daj Bože, evo ja kucam u drvo da će pobediti i da će živjeti 100 godina jer on to zaslužuje, što je jedan veliki Srbin zaslužuje, što je jedan divan čovek i to je jedna ogromna nepravda prema njemu i moram da kažem i prema našem Slobodanu Miloševića, ja sam jedan čovek koji voli politiku, koji voli da priča o politici, koji voli takve ljude koji su jako mudri, pametni, školovani, obrazovani i koji jednostavno vode državu i koga uvek vodi našu državu, ja ću uvijek biti uz tog čoveka i uz naš narod. Čoveka koji vodi državu, ne biram ga ja, bira ga narod i uvek sam uz moj narod i onaj koji ga narod izabere, ja ću biti uz tog čoveka. Ja najviše verujem Srbima i srpskom narodu. A što se tiče toga, Zvone sad Zvone voli da legne ranije i kaže sad meni Zvone, kaže, poh te, mazo čovjek sluša o Miloševiću i Šešelju do petu, ne mogu da spavamo njega. I onda je naš, onda mi neprijatan, kaže se ne bi posljedio da ugasi, a on kaže ko da namjerno pojača da bi mene provocirao. I tako da je Dulja i to obožava i mi smo, i Lane Jovanović i ja, i volio je i Vukić, ali nije baš volio do petu da sluša njihove emisije, ali slušati kad pričaju jedan, nažalost, pokojni Slobodan Milošević i doktor Vojislav Šešelj od njih ima šta mnogo toga da lepo da se nauči. Pa je navijate ono, kao kad gledate futbol? Pa kad, znaš šta, kad je ono što je Vojislav Šešelj pričao, ja kad gledam njega, kao da gledam sebe. I ja mu se divim i jednostavno, zato što je jedan hrabar čovjek, mudar čovjek, pametan čovjek, ne bi se nikom da kaže sve u lice, ono što misli, on to kaže i na kraju uvijek ispadne ono što je rekao gospodin Vojislav Šešelj, da je to bila istina. I uvijek je mnogo govorio pre svih šta će se desiti u narednom periodu i šta god je rekao da će se desiti u narednom periodu, on je bio za sve u pravu. Ja mu se tome divim i ovom prilikom učestvujem svemu tome, jer on je za mene jedan fenomenalan političar, fenomenalan čovjek i fenomenalan otac. Da nazdravimo malo Živeli Sokerovača, leči dušu. A da leči dušu, nek izleči. A reci mi, čekaj, ti si u tom trenutku tamo su Srna, Pletiko sa bivši, čini mi se, kapitan Hrvatske. Da, da. Kako oni rehu kad Dulje i dođe i kaže, gledaj Šešelja danas? Pa znaš kako, nije sad, ne mogu sad da ne pričam, ja vam mogu da pričam i sa nije Dulje, nismo, naravno, kad su tu Srna i Pletiko sam. Ne, nismo se mi libili da kažemo i niko da mi slušamo njih, nego nismo mi njih terali, naravno, da oni to slušaju. To je bilo između nas, ja sam volao isto da oslušam i ja i danas. Kada sam kući, kad mi onako malo dosadno uzmem telefon, listam i pogledam ja i dan danas volim da ukucam suđenje Vojislavu Šešelju, Slobodanu Miloševiću i mnogim našim drugim ljudima koji su se nezasluženo našli tamo. I pogotovo mi je žao za neke ljude koji su osuđeni, a nisu trebali, jer mislim da smo mi jedan divan narod i da mi nismo genocidan narod, nego smo jedan narod koji zaslužuje veliko poštovanje svugde u svetu i ono što mi je jako drago, preponosan sam što sam Srbin, preponosan sam što sam rođen ovde i preponosan sam na moj narod. Kad se mi ujedinimo, mi smo najjača sila za mene na svetu. Ali kako da se ujedinimo? Pa ujedinit ćemo se. Pokazali smo mi dosta puta kad možemo se ujedinimo, da nam ne može niko, nas ne može niko srušiti i sad kad smo se ujedinili, postali smo ne preko noći, ali zadnjih 10 godina najmoćnija sila na Balkanu, što na ranije nismo bili. I ja kažem, mi kad se držimo, ljudi, mi samo treba se držimo, ja bih volio tako kao se držimo u sportu, da se tako držimo. I kad su ovakve neke stvari, i niko nas ne može pobediti. I onda niko ne bi smio da kaže za nas da smo mi genocidan narod, jer mi to apsolutno nismo. Ti si tada osetio nepravdu na svojoj koži. Nemac, Šuster. Da. Pa ja sam o tome dosta pričao, da se ne ponavljam. Misliš da te mrzalo zato što si Srbin ili je to bilo zbog Lane tog menadžera? Pa ja mislim, ne, to je bio naš zajednički menadžer. To je bio Zoran Stojadinović koji apsolutno ništa čovjek nije uradio, tražio svojih 10%. Završio mu je $1.000.000 godišnje i tražio je po propisima što pripada po UEFA i FIFA da mu da 10%, što se nije teo da da, nema se, znaš, Stipsa, nije da da 10, nego je dan 5. I on ga je tužio, ali pošto vam je rekao da je doveo nas, onda je on se življavao na meni Lanetu i jednostavno, i onda mi je, i rekao sam, da ne ulazim sad opet to da se ponavljam, rekao je, vi ste Srbi mali narod, ja sam rekao, ne, mi Srbi nismo veliki narod, mi Srbi smo veliki narod, i onda je usledilo posle što je usledilo i onda sam bio suspendovan. Je istina da te opsovao i da
je samo pomoćni trener spasio da ga ne nalupaš tamo? Pa, znaš kako, jeste mi opsuo, rekao je, vi Srbi ste mali narod, rekao je, puta, tvoja majka, kurva, tvoja majka. Ja sam rekao, ja ne, majku, moja majka nije kurva. I kad sam već to rekao, već mi je onako što se kaže, pao, ali... Po svakom je. Ja volim hrabre ljude i ja kažem uvijek, ne volim kada neko nekog vređa, kad ti ne možemo se suprostaviš. Dođeš ispred mene, kao što je došao on, pa da vas on Šuster ili Bog otac. I kogod da dođe ispred mene da mi kaže da je moja majka kurva, moja pokojna majka, ja kažem što ja, to što sam ja preživio sa svojom pokojnom majkom i kako sam, i gledao je godinu dana kako je bila nepokretna, da se ne ponavlja sve to i da dozvije da mi neko vređa moju majku i da meni kaže, a da ja mogu da se obračunam s njim. Ne postoji taj čovjek koji bi se ja uplašio, s kojim se ne bi obračunao, pa makar se zvao ni Šuster, ja sam udario sam ga, neka se zbog toga, rekao mi je da smo mi Srbi mali narod, da je moja majka kurva, a ja majku tad nisam imao, rekao sam ja nemam majku, mi Srbi smo veliki narod, to zapamti, kako se zove, vi Nemci ste mali narod, i moja majka nije kurva, i onda sam ga udario. U glavu? Da, da u glavu, i kao mi što se sad, mislim, ja bih volio da toga nije došlo, on je to zaslužio, jer me maltretirao, i kako se zove, poslušao, došao i pomoćni trener, nema se, i na njega sam nasrnuo, i ja sam znao da je to moj kraj, i onda sam išao do kraja, i to se već zna šta se sve desilo, ali kažem nekad s jednog trenutka, opet ću reći, kogod, gde god da sam u inostranstvu, i kogod dođe ispred mene i kaže da smo mi Srbi mali narod, i uvredi nas Srbe i mene kao Srbina, i uvredi moju pokojnu majku, i nam zove kurvom, ja ću uvijek obračunati, da ću dobiti ja batin, ili on, da ću udariti on mene, ili ja njega, uopšte neću mariti, nego ću odbraniti čast i svoje zemlje i svoje pokojne majke. Prolazi vreme, posle toga zovete predsednik i kažete Šuster te zove u Španiju. Pa to je isto. Jesi mislio da je šala? Pa, ja sam znao da sam tu, igrali smo u Valenciji protiv Levantea. Pobedili smo sa 1-0, ja sam odigrao cijelu utakmicu. Iz tog trenutka ja dolazim iz Wolfsburga, se vraćam u Šahtjor. On preuzima španski klub Levante iz Valencije. Ja mislim da se zvao Levante, mislim da je Levante, da sigurno sam. Mi ih pobeđujemo 1-0, ja odigram strašnu utakmicu, čuvam njihovog najboljeg igrača, bukvalno sam odigrao besprekornu utakmicu, bio sam motivisan da je odigram dobro baš zbog njega i oni kad je ušao pred utakmicu da se pozdravi sa svima nama, pred utakmicu, pošto je trener Šahtjor, on je išao ka meni, ja sam ga vidio i kada je krenuo ka meni, ja sam se spustio da vežem pertu, nisam teo da mu pružim ruku zbog svega toga što se desilo i posle te utakmice, kada je meni Rina zvao i rekao mi je posle 3 ili 4, 5 dana slagu, da je poslao zvaničnu ponudu za mene, ja mislim, sad bi vas slagu, da li je bila 2,5 ili 3 miliona, da oni uplate Šahtjor, da ja pređem u njegov klub. Ne, meni je sjedio kao igrač. Ja ne mogu da krenem. Sve neke vežbe koje smo mi demonstrirali, iz zadnje linije, da se uđe u igru, iznošenje lopte, i sve to se, ja sam to stvarno fenomeno radio i ja sam to demonstrirao kao igrač. Ali on nije mogao da pređe preko toga. Eto, što je mora da 100.000 dolara s menadžeru koji me je završio milion dolara, znači uzeo je 900.000, ali tih 100.000 njega mnogo bolelo. I onda na kraju, kad se sve to desilo, ja sam njemu rekao na kraju, samo da znaš kako se zove, ja ti nikad ništa nisam uradio, kako se zove, on je i moj i tvoj menadžer, i ne vidim ni jedan razlog zašto si mi sad upropasio karijeru. Imam utisak kad sam mu to izgovorio da je njemu bilo krivo i da je on posle želeo na neki način da mi se iskupi, da me pozove, da igram u Španiji. Što je najgore, kad mi je Rina to rekao, ja sam rekao, kaže, možda već, kažem, prezniče, ja sam verovao, zato što sam stvarno odigao sjajnu utakmicu. I Rina me pitao, pa bi išao. Pa mislim si, ja kako prezniče, ne bi išao da idemo u Španiju, baš me briga. Zakupat ćemo te razne sekire, kako se zove, on je dobio od mene šta je dobio, pokazuje još jednom da je pogrešio. Sad ispravlja svoju grešku i jednostavno ljudski je praštati. Nije ljudski, i napravio sam i ja neke greške u životu i prema meni su napravili neke greške u životu i ja sam ih praštao. Ja imam i dan danas neke ljude, ne mogu ih nazvat neprijateljima, s kojima sam bio u nekoj svađi. I uvijek sam se razmišljao da pričam o tim temama, na toj temi i neću pričati o njoj, neću da je produbljujem, imao bi mnogo toga da kažem, a to kad bi, verite mi, ispričao, to bi bilo, ovo bi bila najgledanija emisija. Pa učini nam. Ali nije vreme, nije vreme ni mesto, ali sam ja praštao ti ljudi koji su napadali mene, a ja sam se samo odbranio. Oni to ne praštaju, danas me napadaju, danas me radi iz leđa, danas pokušavaju kad me neki klub traži i hoće da uzme sad Nenada Lalatovića u Srbiji, ako oni imaju veze sa tim klubom, oni brzo zovu tog, taj klub je rekao, nemoj zbog nas da ga uzmeš. I onda, pošto oni druže, dva, tri kluba su mi upropastili, imao sam ugovor da potpišem s jednim klubom iz Srbije na 3 godine, pre možda par meseci, dogovorio sam se uveče u 10 sa njima. Trebao sam budem predstavljen sutradan u tom klubu, jer su me navijači tog kluba jedva čekali da se vratim. I jednostavno, govorili smo se ugovor na 3 godine i ti ljudi, kad sam otišao iz tog kluba, neke stvari su mi nisu zaboravili, što sam se to borio, a pogrešio, nisam trebao da guram nos tamo gde mi nije mesto, ali sam se borio za ljude i da dobiju platu i za sirotinju.
Nije se borio ja za sebe, nego za druge ljude i to me jako košta i danas me košta. Sad sa tim u klubom sam trebao potpišen ugovor na 3 godine, taj jedan čovjek je nazvao ujutru i rekao ne može da potpiše ugovor i jednostavno to mi je propalo zbog toga što nije mogu da mi oprosti neke stvari iz prošlosti, neke svađanja, nešto, ali ja kažem što nikad se ja nisak i nisam posuđen, nikom ništa nisam naudio i uradio toliko loše da mi neko radi i da mi uništava, na primjer, ugovor koji sam trebao potpišem jako dobro za sebe, jer on kad to uništava meni, uništava on to meni, on to uništava i moje porodice i moje deci, jer ja sam neko ko je razveden, treba platiti alimentaciju, ja plaćam redu i volim svoje decu i želim da pomognem, naravno, da pomognem svom ocu, svom bratu, nekim svojim prijateljima. Ja sam neko ko se trudi uvek da da ljudima koji su u sebe, ljudima koji nemaju, ali jednostavno nije u redu i nije korektno da ti nekom uzimaš parče hleba iz usta zato što si sad trenutno tu gde jesi, moćan si, jak si i imaš uticaj na te druge ljude u nekim klubovima i onda kad oni hoće da te dovedu, pošto ti imaš tu snagu i moć da ti okreš i kažeš nemoj slučaj da si ga uzeo, kako se zove, jer imao je problem sa mnom i jednostavno da bi njihova bila zadnja, sad oni meni pokažu kako su oni moćni i jači od mene. I oni u nekim situacijama meni pokazuju da sad jesu i moćni i jači od mene, ali jednostavno kažem, niče nije gorelo do zore, tako da kako se zove, ja opraštam, ali ne zaboravljam. Ali su to neki fudbalski menadžeri možda? Nisu fudbalski, uopšte ovako su neki. Ovako moćnici? Da. Znači nećemo i meni? Nećemo i meni. A u klubu? Nećemo ni u klubu, ali bi se znali ko su. Ljudi zaboravljaju u Wolfsburgu da ti je trener bio jedan takođe Nemac koji će na kraju završiti ovde kao trener. U Partizanu, da. Pa Reber me je doveo, Reber je jedan fenomenalan stručnjak. On je mene gledao prvi put, evo, to je igrao sa Crnu zvezdu i baš, ali eto, pogledajte, nevratno je se moj život cijelo vezuje oko Zvezdana Terzića. To su nevratne stvari, kako se zove ništa i naravno nemaju ništa protiv toga, ali ja i on smo stalno nešto povezani što tiče tog futbala. Reber, Terza je tad, ne mogu sjetiti, imao je funkciju u OFK Beogradu. Ja sam, lično mene Zvezdan Terzić zvao da dođem u OFK Beograd kao trener, znači ja sam odrastao na Karaburmi mi prije 6 godina i živo iznad stadiona OFK Beograda. I Terza me zove i kaže, volio bi, tad je bio Kića Mitrović trener, i kaže, volio bi da dođeš u OFK Beograd da igraš, a sad imao još pravo da igram za omladince Crvene zvezde. I sada ja sam tamo bio, nije sad skratim priču, ja sam posle toga došao u Crvenu zvezdu, igrao Crvenu zvezdu, Terza je tad postao funkcioner i radio jako dobro svoj posao u OFK Beogradu, pogotovo sa mladim igračima, i on je jako bio dobar sa Reberom, i bio je Fali Ramadani, bio je tad Zvezdan Terzić, Podunavac, i Fali su došli u jedan restoran da mi kažu da imaju završeno za mene i da je Reber me preporučio, jer me gledao sam se jako dopeo, za mene je Hanover. Hanover je tada isto trebao da plati Crvenoj zvezdi obeštećenje, ali nisu uspjeli oko obeštećenja, se nađu Hanover i Dragan Džajić i ja sam opet mi tu prvu najljepšu vest preneo, opet kažem Zvezdan Terzić i posle toga doveju Crvenu zvezdu i doveju OFK Beograd, tako da kažem, naš put se uvijek nekako prepliče oko mene i njega, tako da zašto da kažem, eto, ta prva neka zvanična ponuda moja koju sam dobio, kad spominjete Rebera, dobio sam, a saznao sam je baš od Zvezdana Terzića, Reber me tražio i doveo na kraju, nije uspio me dovede u Hanover, doveo me u Wolfsburg i posle Wolfsburga imao sam s njim jednu sjajnu saradnju, sjajan trener, fanatik, stručnjak, mislim da nije možda dovoljno i toliko sreće ovde u Partizanu, jer kod njega se radi, ljudi moji, ja kad mislim da se završio trening, on kaže, tek je počeo. Ja sam tamo skinuo 8 kila. Rekao, nikad ni spremniji nisam bio. Mogu se da igram 3 utakmice. Znači, ja sam ga jako poštovao, ocenio, žao mi što nije napravio, ostavio neko veće ime u srpskom futbolu i u Partizanu, jer mislim da je bio odličan trener za Partizan. Da pređemo malo na Ukrajinu, u sred ratnih dešavanja, ti u Zoriju. Da. Kako to, otkud to? Pa evo sad ovako da vam kažem, čuo sam se sa Darijom Srnom. Ja sam, meni je, da kažem, rat je, neću da stajem ni na jednu drugu stranu, sad ne pričam o takvim stvarima, jer ljudi to puno zameraju, ali ja kažem, Ukrajina je neko koje meni pružio i dao prvu svoju sigurnost, da kupim sebi krov nad glavom, da kupim dobar auto, da imam nešto sa strane, da jednostavno ja i moja porodica počnemo da živimo bolji život nego što smo živjeli. Znači, prve svoje novce zaradio u Ukrajini i jednostavno pozvao me Rinat Ahmetov. I jednostavno tamo sam proveo 3,5-4 godine, zaradio novac, tamo su premije ogromne, tamo gdje ne premije koje dobiješ, možda živiš narednih godinu dana, gdje sve ostalo možda da stavljaš sa strane. I ja sam tamo zaradio poprilično lep novac i jednostavno počeo da živim onako kako sam ja to uvek sanjao, da mogu da pomognem tati, bratu. Žao mi je samo što majka to ne žele, što nisam uspio da pomognem njoj, to najviše žalim i to nikad ne mogu prežaliti, ali jednostavno
se osjeća lepo. Da, kad pomogu da daš nešto svom ocu ili nebitno, ni svoje porezi, ti se osjećaš moćno, lepo. I to je za to, a trudio sam se i radio sam od svoje 7. godine da zaradim takav novac. I dao mi ga Rinat Ahmetov i Ukrajina. I jednostavno, kad sam dobio poziv Darija Srne i menadžera Vadima, koji je inače tamo najveći menadžer u Ukrajini, jednostavno nisam mogao da to odbijem. Naravno, Rinat Ahmetov je bio za to i da se vratim, da dođem, da im pomognem i jednostavno ja sam se vratio, a kažem, morao sam, imao sam tu obavezu prema tim ljudima, vratio sam se, nekajem se, nije mi bilo ni malo lako, verujte mi, pogledajte sad, evo danas sam baš čitao da su bombe padale tamo po Kijevu, ja sam živeo u Kijevu, nije bilo noći da uveče legnem u 10 sati, ne možete zaspiti, opet uoma kreću sirene, to je onako, to te više mrcvare, onako psihički plašete, i onda kreću one sirene, ti čuješ kako nešto šušti po nebu. Od nas je jednom pala bomba u jedno pozorište, pa možda vazdušnom linijom, bukvalno jedno minut i po do dva, meni se prozor je ovako tresio, bilo je jedno 7-8 nastradalih civila. Kažem, nije bilo baš lako, psihički se to sve izdrži, nismo živjeli u nekom hotelu koji sve mogu bude sa 5 zvezdica, šta više, onako, to je bio kao nek, ne znam ja, neka has. Kao zgrada, ja meni su uneli nov krevet, kupatilo, trosed jedan nov, stavili su mi tepih i to je to, jer nismo mogli tamo da živimo po hotelima, nisu radili, jednostavno. Ali ja sam dao reč, opet kažem, ja kad dam reč, ja svoju reč ispunim, ja ne lažem. Ja ne lažem, nisam neko ko laže, nisam neko ko će vas... Ja mogu da nešto uradim iz svog neznanja, nikad ti namera neću nauditi. Ako sam nekom naudio, naudio sam iz neznanja, nikad nisam nikom naudio da sam ja to nekom želeo. Nego sam svakom u životu da sam mogao pomogao, pa i oni koji mene ne vole, ako mogu da im pomognem, pomognem, ali ako ne mogu, ja im ne odmognem, a oni odmažu. I to je razlika između mene i drugih, nekih s kojima ja možda nisam dobar. Ali, u stvari, ja s njima, oni sa mnom, ja sa njima nisam, jer ja ni opet kažem, ja sam nekog uprašta i sve zaboravlja. Ali, da se vratim na Ukrajinu, stvari, izvinjam se, oprostim, ali ne zaboravljam. A što se tiče kako se zove Ukrajina, kažem, bilo je jako teško, izdržao sam sve to i nije bilo lako. Jako sam moj tata, sekiro zbog me, moj tata imao 80 godina, tada imao operaciju srca, ja kad sam bio tamo, bio je pao, udario glavom i onda ja sam bio tamo, on se operisao, znači bilo mi jako teško, bio sam jako nervozno, uznemiren i sve ostalo. On me isto posle zvao non-stop telefonom, molio da se vratim, deca su me molila da se vratim, imam čerku Inu i moje sino je Marka i Vanju i jednostavno imam njih, naravno su mi sve u životu i onda kad 2,5 meseca, 70 dana vas neko zove, svaki dan je molio da se vratite i onda smo jednom izašli na teren, gdje smo trebali imati trening i vidio se neka kao kutija velika crne boje. Mi nismo znali šta je to. To je stvari bila, pala je ta neka granata, bomba koja nije eksplodirala. I napolju vidili smo jedno 5-6 džipova kako istrčavaju ti elitne jedinice Ukrajine, kako nas brzo skanja sa terena, stavljaju autobus i pomeraju nas da ne daj Bože to ne eksplodira. Niko nije znao šta je to. Na sred stadiona? Na terenu gdje smo mi trenirali za trening. Ta kutija? Da. To je nije kutija, to je kao neka bomba. Kao bomba, ali nije eksplodirala, tamo je pala. To je bilo u Dnjepru. I jednostavno, onda znate šta, uđete u kod, znate, i onda tamo je to zagađeni vazduh, tamo, ko zna šta je, tamo udišete i sve ostalo. I onda na kraju, kad se sve bere i oduzme, ja sam, odigrali smo zadnju utakmicu, nerešeno je bilo, odigrali smo 0 na strani. Ja sam već rekao tati da ću idem, pozvao sam direktora kluba i popričao sa njim, rekao, ja sam došao, dao sve od sebe, volio bih da nam se vratim kada bude malo bolja situacija. Ispoštovao sam, jednostavno ne možemo da dovodimo strane igrače, ne mogu da napravim tim kakav ja to hoću, vi ste prodali najbolje igrače, da sad ostajem ovdje, ne vidim zašto ostajem, ne može da se napravi rezultat ako se nam dovedu najkvalitetniji igrači, najkvalitetnije smo prodali i kad smo prodali Ruslana u Englesku, to je naš najbolji igrač bez mog znanja, ja sam rekao, ako ste već to radi bez mog znanja, ja sam došao ovdje, rizikujem svoj život, svoje zdravlje, živce svoje porodice, najbi bilo se rastan s jelatnim kući po 70 dana, pokazao sam vam, dao sam sebe ne 100 nego 200% vama, trudio se na svakom treningu, radio, pričao s vama, pričao sa igračima, bodrio ih i kad je bilo teško, jednostavno, nikad nisam ni ušao u to sklonište, dosta puta smo rekli, za ne pričam nikom, davaj lala, pošli, znači, bistvo, znači da uđemo u sklonište, ja sam rekao, ne, neću da idem kako se zove, ne samo ja, nisu ni igrači, dosta ljudi odlazilo u to sklonište, ja kažem, ljudi, nemoj idemo u sklonište svak 10 minuta,
Znači onda krenu sirene, pa stanu, pa posle 50 minuta i tako celu noć, i cijelu noć naviru sirene i čujete rakete, kako leti za neba, me ja kažem, kad sam došao, nek bude kako bude bilo, kako mi je suđeno, i onda više nisam ni silazio dole i kažem, ali stvarno nisam osjetio neku neprijatnost, nikad ne znam što nisam bio ugrožen, eto, to je bilo to da sam čuo, kad eksplodirao možda kilometar i pod nas vazdušnom linijom, to je bilo samo strašno, sve ostalo, onako, o, dobro. Ali dobro, ide, i ovo, dobro na trening centru, ali ono što na mene ostaje onako najveći trag i neka možda najveća trauma koja se tamo doživio je to, kada smo putovali autobusom ili dedilite, kad smo izlazili iz zemlje, kad smo igrali te evropske utakmice i kad smo išli na pripreme, na granici čekate po, bukvalno idete po 20 sati. I te gužve na granici, kada vidite tamo te ljude bez ruku, bez nogu. I najviše sam se potreso u hotelu, jedna devojka je imala možda 20 godina, to je ljudi, to je lepa devojčica kao anđe. Meni može da bude, što se kaže, 20 godina, može da bude ćerka, što se kaže, i bukvalno nije imala nogu do kuka. I ona je onako ponosno šetala po hotelu. Sad moji igrači onako gledaju, svi oni pogledaju, ali njoj je bilo neprijatno. Da sam ih ja pozvao sa strane i rekao, nimao sam svi do više da tako da gledate devojku, treba da ukažete poštovanje, jer ja sam ja saznao da je ona bila radila kao medicinska sestra i da je pao ta bomba i gelere pogodio i otkinu nogu. I onda kad sam vidio tu devojku, verujte mi, tu celu noć nisam mogu da zaspim. Ali ona je stalno, mi smo bili u tom hotelu 20 dana i ona je dolazila tu da ispija piće uveče, da popije sok devojčica. I onako, ali bila je puna samopouzdanja, nije si nijednog trenutka stidila što nema nogu i ja sam njima rekao, pogledajte, na ovu devojku treba se ugledati ako želite da uspete. Jer samo ćete uspjeti ako budete imali ovakav karakter, da verujete u sebe, ona devojka veruje u sebe i ja želim toj devojci sve što želi, naravno i sebi, ali onako puna ponosa. Ona je izgubila tu nogu, ali je valjda znala za koga je izgubila i nijednog trenutka nije bila sramota, nego onako, kao evo ja sam najviše dok pričam to korač, onako puna samopouzdanja i kad god sam vidio, ja sam se onako prijatno javio, nikad nisam želio da zagledam da je nešto bilo neprijatno, da ne vedemo neprijatnu situaciju, ali mi je bilo jako, jako žao. Evo sad samo da se nadovežem iz tog ugla, koliko je, mislim, ja sam ne znam kako to izgleda u Ukrajini, kako izgleda obzirom na srpsko-ruske odnose i da nas baš vezuju da smo proruska braća i to, koliko ti iz tog ugla teško kao Srbin da budeš u Ukrajini? Pa znate šta? Ja ti neko to... Pa jeste, kako ne, morao sam, čim sam došao tamo, prvo pitanje je bilo da, doma su me to pitali, imao sam i malo kroz medije te problema za... E, to, novinar. Pa jesam, i kako ne, pa ja sam rekao, znate šta ljudi, ja sam Srbin, moj narod nije za rat između vas i Rusije. Moj narod ne želi da niko nikog ubija. Mi smo jedan narod koji je isto napadnut, koji je napadnut i nas bombardovali i nas ubijali i našu srpsku decu i srpske majke i srpske oče i mi smo to sve prolazili, a to nismo zaslužili. I jednostavno, kažem, ja sam došao da radim kao trener, žao mi je što nam se to dešava, naravno ako sam tu pored vas, da želim da to bude, ali jednostavno mi je bilo jako teško sada i onda oni kažu, znači, morao ste se opraviti, čim sam došao ovde, znači da sam za vas, da vam se to ne dešava, jer stvarno kad sam bio tamo, ali jednostavno nije bilo lako to sve gledati i sve to istrpeti, ali kažem, tu ja ne ulazim, to je njihov rat i jednostavno, ni oni se nisu mnogo mešali kad su nas bombardovali, nisu nam pomagali i sećam se, ja sad bio mali kad su bombardovali RTS, ako se sećam, i kad je ono dete izgubilo život i to, pa niko nije tad stao na našu stranu, niko nas nije tad zaštitio, pa neću ni ja štititi nikoga, samo kažem, nisam za to ubijanje i volio bi da rat u Ukrajini prestane i da opet i ruski narod i ukrajinski narod opet počne da žive onako kako su nekada živjeli. Ko te najviše u životu razočarao? Ko me najviše u životu razočarao? Pa bio sam razočaran, ja kažem, i uvijek to ponavljam, ne mogu reći posle toga, oni su se iskupili i izgovarali neke stvari što su trebali govori kad sam bio u Crvenoj zvezdi, kad sam bio trener u Crvenoj zvezdi, kad sam odlazio iz Crvene zvezde, nekako tad, nisam otišao na način na koji sam trebao da odem, jer ja sam došao kao jedan vrlo mlad trener, 36 godina, gde nije bilo vode, struje, gde sam bio trener tad napred, kada sam Crvenoj zvezdi, ja donao titulu pobediši Partizan sa 2-0, bio Marko Niković trener, bio je Drinčić, Škuletić, Lazović, ne mogu sjetiti tačno koji su vrhu Dream Team. Što, 17. Da, prva titula Zvezda kod Slaviša Stojanovića. Ja tu pobeđujem Partizan 2-0, ako ja izgubim, Partizan osvaja titul. Ako ja pobedim se napravim, Zvezda osvaja titul. I mi tu pobeđujemo Partizan 2-0. I posle toga, pazite, onaj Dream Team, to je bio Dream Team.
moja možda najbolja utakmica protiv Partizana, jedna od najboljih. Ali posle toga, onda mene oni zovu, dolazim i nema vode, nema struje, dolaze igrači do 3000 evra plata. Ja sad imam 5000 evra platu. Jednostavno, bez obeštećenja, ali tada je Zvezda bilo tako jako teškoj situaciji. I ja na sve to prihvatam da radim u tom haosu. I nemoguće je tada bilo osvojiti titlu po tako moćnom Partizanu, nemoguće. Ali smo mi na dva boda bili njima do pet kola pre kraja sa kažem, igračima koji su tad bili na tržištu slobodni i koji su, pazite, dolazili u Crnu Zvezdu da rade, da igrali tada u to vreme za 3 do 4.000 evra. Ja sad pričao sa gospodinom Zvezdom Terzićem i rekli su mi nemamo, on mi je rekao ne, nemamo para, ne možemo. Ja sad da tržu dovedem Krunića, koji je tada košao 300.000 evra, to i Terza zna. Da ga dovedem, igraju u Donjem Sremu, oni su tražili 300.000 evra, mi nismo imali para da platimo ta 300.000 evra. Znam, mi smo dobili Krunića, Čavrića, Luka Jović, Ristić, Grujić, Jovanović, motorički sposobni, igraju oba pravca, prave atlete, futbalske, i sa 3-4 iskusne igrače. Godin dana smo ih izgurali i sledeće godine bi osvojili titulu, ne bi zaradili 25, zaradili bi 55. To je bila neka moja vizija. Nismo uspeli jer nije bilo para i onda, kaže, na sve to što sam ja nekako uradio za Zvezdu tada, kad sam odlazio sam otišao bez pozdrava, iskreno, ali opet kažem, ne mogu da kažem sada, posle 7-8 godina, zadnje dve godine, ne mogu da kažem, Terza stvarno spomenuo me i pohvalio i rekao šta sam se uradio za Crvenu Zvezdu i ja mu se tom prilikom zahvaljujem jer je stvarno rekao pravu istinu, stvarno Crvena Zvezda odlaskom Nenada Lalatovića, koji je rizikao, opet dao Crvenoj Zvezdi sve. Iz Zvezde sam otišao u Šahtar, a iz Kruševca sam došao u Zvezdu, pa posle Zvezde došao u Borac iz Čačka. Zato što nisam mogao napraviti rezultat, bio sam mlad, došao sam da vam pomognem, a bar sam služio da me poljubite, da mi pružite ruku i da mi kažete zdravo. Nisu, ali eto, po 7-8 godina se setili, jesu, ja im sam opet zahvalan i srećan, baš što su me setili, jer znaju šta sam ja, to svaki navijač Crvene Zvezde zna, ide god da se pojavim, ide god da moja noga zakorači, svaki zvezdaš meni priđe i pita me kada ćeš se vratiti. Jer ti si to zaslužio, ja kažem, ne znam, jednog dana sigurno za 5, 10, 15 godina, kako se zove, kaže, ono što si ti uradio za nas i ono što si ti bio hrabar sad tako kao klinac sa 36 godina, da preuzmeš onakvu zvezdu i onako je vodiš na jedan način, da dao sam sebe 100%, gurneš decu sa 16, 17 godina da bi se oni prodali, ja sam znao ako gurnem njih da će Crvena Zvezda profitirati, da će Crvena Zvezda zaraditi, a znao sam da radim na svoju štetu. Radio sam na svoju štetu, ali Crvena Zvezda je danas ovo što jeste, ja im čestitam na tome, zaslužili su da budu to što jesu, radi jedan dobar posao, osvajaju titule, duple krune, igre Lige šampiona, Lige Evrope, konferencija lige i armija je armija navijača Crvena Zvezda, danas zadovoljna Crvena Zvezda je opet kao što je nekad bila. Ali počela je da bude to sa Nenadom Lalatovićem. Šta bi Nenad, moglo bi se reći na muda, to treniranje tad s 36? Pa jeste, i to ne mala, nego na ogromna. A moja muda jesu velika, to treba svi da znaju. Izvinjam se što ovako kažem, jer sam uvijek bio hrabar. I uvijek sam sve ono što drugi ne smeju, ali ludo hrabar i uvijek na svoju štetu. I danas uvek kad sam nešto uradio, radio sam na svoje štete, uvek sam ja samo ispaštao i onda sam samo ja imao probleme, a uvek su drugi imali koriste od svega toga, a ja samo sam imao probleme. I jednostavno li kažem opet, ne kajem se, to sam ja, ja sam pokazao da svoj kvalitet imam poslednje vreme, od kad sam otišao iz Vojvodine, kao trener koji je tada osvojio trofej, kao trener koji ima najviša pobjeda, isto je to kluba, po neke stvari mi se dešavaju, možda u to vreme što sam u Vojvodini stao, javno govorio, treba se daju plate, da ne zaposlijem i tako je bila situacija. Možda nisam trebao ja da guram nos tamo gde mi je mesto, nije, jer mi, verujte mi, niko mi od tih ljudi posle nije rekao hvala, a ja sam stao za njih, iz njihove porodice, na kraju su dobili te plate, na kraju sam ja to ispaštao, otišao iz kluba i od tog trenutka kao da su mi neki ljudi zamerili da više nisam mogao da dobijem, znači budeš trener tad i osvojaš trofej, odlaziš kao najbolji u istoriji Vojvodine. I sad, ne kao najbolji trener u istoriji, izvinja se, kao trener koji ima najviše pobjede u istoriji Vojvodine, donosiš onakav trofej, moja slika stoji kad uđete na Vojvodinu Boška u prirodnoj veličini, dan danas, dok neko drugi ne osvoji trofej. Mene, i to mnogima smeta, vade kad tamo dođu, kad me vide sa trofejom, ja mislim da mi se želudac okrene. Ja mislim da me sanje, jedva čekaju da me sklone. Da oni bi zapali sliku. Ja kažem u spoji. A ko, ovi iz Voše? Pa ne iz Voše, nego neki doko Voše, mislim ono. Ne ulazim u to. Ali ja znam koliko ti navijači Vojvodine mene vole i oni su
želim mnogo puta da se vratim, ali jednostavno ne mogu tamo da se vratim. Na neki način mi je zabranjeno tamo da se vratim. To me jako boli, žao mi je. Kako mi je zabranjeno? Pa jesu, zabranjeno, prosto je zabranjeno. Zabranjeno mi da se vratim tamo. Kratko i jasno. Kratko i jasno zabranjeno, neću da dužim tu temu, zabranjeno mi se vratim i ne znam kad, jednog dana ću se sigurno vratiti kad, dok ta zabrana meni traje, od strane nekih ljudi neću moći da se vratim, ali nadam se da će ti ljudi uvidjeti da su Bog grešili, da će tu zabranu skloniti, pa ne mora se vratiti u Vojvodini, bar da mi puste onako što se kaže, da opet mogu da vodim neke naše klubove iz prve petorke, šestorke, kako god sam vodio te klube, da sam pravio vrhunske rezultate, sami daju onako, puste me da dobijem neki klub zbog mog temperamenta i svega na kašikicu, sada negdje da ne mogu baš napraviti takve rezultate koje sam mogu da pravim, jer nemamo taj kvalitet igrača i nemamo taj budžet i jednostavno kad nemate baš veliki fond kvalitetnih igrača, onda ne možete napraviti one rezultate na koje Srbija navikla mene da ja to pravim, ali kažem još jedan puta, nadam se da će moja kazna proći i da će me opet pustiti da radim kao što sam nekad radio. Ali ima tu i druge strane, jel se dešava ti po Novom Sadu, sediš u kafiću, ne možeš odbraniš od pića, od navijača i to, ajde živeli, šalju ture i to? Pa, iskreno kažem, nikad nisam bio popularniji, nikad me narod više nije voleo, ja im se zahvaljujem tome, oni meni prepoznaju tu moju dobrotu, moju iskrenost, moje poštenje, znaju da ono što ja kažem, verujte mi, nikada nisam slagao ono što sam ja izgovorio kad dođem u neku emisiju, nikada. Sve što sam slagao, nek se vrati meni, sve što nisam, ne znam šta. Znači, jednostavno, nikad u životu nisam ništa slagao. Ono što ja izgovorim, verujte mi, to je istina. Jer ja prvo dobro razmišljam šta treba da kažem. Dobro tražim da dođem do zaključka, da tražim da dođem do istine. I kad dođem ja do istine, ja znam da je to prava istina i ja je kažem i onda neke zaboli, ali ono što Nenad Lalović kaže, neki svaki Srbin u Srbiji zna da sam ja rekao istinu i da nisam slagao i da je to tako. I kad kažem da je u fudbalu to tako, to je tako, kad kažem da je to uređeno tako, to je uređeno tako, jer ja se nikom ne pravdam, ja ne lažem, ja govorim istinu i zato me narod u Srbiji voli i moram da im se zahvalim svemu tome, jer kažem, malo mi je i neprijatno neki put, znaš, ono, sedneš, ljudi te gledaju, posmatraju, ja sad kažem, ja, znaš, gledam levo, neprijatno mi, i onda narod da me časte pićem i da mi se javi, da se slikaju sa mnom, znači nikada kao igrač, kao kad sam igrač Crvene zvezde, nisam bio popularan, čak i kao igrač i kao trener Crvene zvezde, kao kad sam popularan u posljednjih 4-5 godina, kažem, od ta ekspanzija moja popularnosti kreće od kad sam postao trener Vojvodine i od tog trofeja i svega ostalog, i kažem, hvala na svemu tome, a ja ću se truditi da dalje budem onaj isti kakav sam bio. Šta je najluđe što ti se dogodilo do sada u karijeri? Neki događaj. Videli smo ono kad se Odanji nude ženu u Lučanima ili gde već. Da, da. Apropo, eto. Pa nudili su. Stvarno. Ovde ili... Pa... Najluđe mi se desilo... Ajde. Bio sam igrač Crvene zvezde. I došla je jedna osoba. Da, to ne može nikad da se sazna, da radi intervju sa mnom i kako se sane, eto, to je nešto, najviše mislim da ništa se nije desilo, naravno, ali sam ja vidio da može se desiti, da sam teo, ali bilo mi neprijatno u hotelu Crvene zvezde, tako nešto da radim. Sa mama si siguran što se toga tiče. Da, bio sam ljudi u hotelu Crvene zvezde, završili smo trening, hotel je bio prazan, ja sam dole ručao, ta osoba je došla u intervju sa mnom. Ja rekao, gde ćemo, što ćemo, kaže, ajmo tu, pa ajmo da uradimo ovde, pa ajmo ovde, pa ajmo u tvoju sobu da uradimo. I ja kažem, ajde, moja soba je broj, moja soba je bila broj 26 na drugu spratu, mi smo ušli u sobu i sad ona mama, vidim ja, gde to vodi, ja kažem, nemoj se više, molim se, stani, da si normal, gde ćemo ovde to, da mi neko sazna da me otera džaj iz Crvene zvezde. Ja sam se mislio, tada sam bio mlad, ono uplašen, rekao, ako sazna džaja, Bog te mazo, nadrljio sam. A, sad ne bi oprostio, evo. Pa sad možda ne bi. Sad sam hrabriji nego što sam tad bio. Kad ćeš da napišeš knjigu? Pa napisat ću je sigurno. I ja znam, bi se ta knjiga čitala o Srbiji, u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, u Makedoniji. Ja tu imam sve ljude koji mene, mnogo ljudi koji mene vole. I mislim da bi moja knjiga od svih do sada trenera i igrača koji su je izdali, moja bila najčitanija i najprodavanije. To sam ubeđen 100%, jer bi narod znao da ono što ja napišem, da će ja napisati istinu i da neću ništa lagati i svi bi onda želi da je pročitaju. Jer narod kaže, mene voli i kaže, eto, ja gde god je, bio sam sad trener Spartaka, došao je, gospodin Morača je doveo momka
koji je došao iz Makedonije, zbog mene i rekao, meni to bilo neprijatno, žao on kad se ga vidio, ja ga pogledam. On je samo došao da bi me upoznao, bi se slikao sa mnom i kaže, Morača, molim te, izađi da se upoznaš, i on je samo došao zbog tebe. I on je toliko bio srećan, došao je sa, on i njegova porodica. On je toliko, i kaže, mi smo sve ovaj put prošli da bi tebe upoznao. Mi smo sedi, popili piće, ja sam hodio na ručak, upoznali se, slikali, ja kažem, ne znam šta da vam kažem. Mislim, hvala vam, ali niste trebali, mogli smo video, preko video, kokola da se pogledam preko video, znači da ne dolaze toliki put, ali kažem, ja sam bio frapiran. Frapiran da neko iz Makedonije dođe zbog mene, zbog ne da lalazi dođe ovde, da bi se slikao sa mnom, da bi me puzio, da mi pruže ruka, što je bilo moja najveća želja i bilo je još mnogo, mnogo takih situacija. Ja nemam da pričam o tome da se ja sad nešto hvalim. Rekao sam i ponavljam, nikad nisam bio popularniji, nikad nisam imao ovako se osjećao kao sada, od kad se bavim fudbalom. Idealna prilika da najavimo promociju knjige ovde. Pa, evo, zovemo te odmah. Jednog dana će biti, ne još jedan. Kad budem, definitivno, kad budem prestao da se bavim trenerskim poslom, onda ću okupiti jednu ozbiljnu ekipu ljudi oko sebe i što se mene tiče, možemo napraviti i napisati i knjigu i napraviti film. Što da ne? Jel imaš naslov? Kako da ne, ali... Da. Naslov će, imati bar jedno pola miliona čitavaca. 100%. Neki clickbait, a? Clickbait knjiga. Biće žestog naslov. Jak, a? Jak. A dobro. Jak i istinit. E, što je najvažnije. Samo istina. Eto, vratio bih se malo, to jest vezao bih se za te menadžere. Poznat si kao lik koji odbija menadžerske igrače i često si imao problema u karijeri kao trener zbog toga. Dobro, ne odbija menadžerske igrače. Ja... Ne, mislim ove fake preporuke. Da. Ja kad dođem, imam ja menadžer koji ja cijenim i poštujem, kad oni dovedu, kad taj igrač kvalitetan kad je taj igrač kvalitetan da nam prvo donese dobro za moj klub, da možemo da napravimo dobar rezultat za njih, ja ću naravno popričati s tim menadžerom. Ne ja, ali uprava kluba i dovešemo te igrače. Nisam nikad bio za to da se dovode igrači na kombinaciju, zato što to je igrač nekog tamo pere, a nema kvaliteta da bude, na primjer, trener, igrač Zvezde, Vojvodine ili ne znam koga, ja ću ga sad dovesti da bude, ja sam trener Vojvodine u Vojvodini, a navodit ću u Vojvodini. I ne mogu s njim napraviti zvuk. Takvi igrači kod mene ne prolaze i ja takvi igrači ne uzimam i ja takve, jednostavno se zahvalim menadžu i kažem, ljudi, on nema kvalitet za nas, ja ne mogu da uzmem to, da dovedem zato što će neko uzeti tamo neki dinar, a ja ne mogu da napravim rezultat. Ljudi, vi meni dovedete dobrog igrača, koji može da bude, da donese, koji može da napravi dobar rezultat za fudbalski klub, sad pričamo u Vojvodini kad sam bio posljednji trener, mislim, gdje sam bio trener, kako se zove, ili sad u Spartaku kad sam bio trener, ja kažem, za Spartak, sad ne pričam samo u Vojvodini, kad sam bio trener Spartaka, oni dovedu mene preporučenog igrača, ja kažem, upravi kluba, smatram da ovaj igrač dobar, pogledajte ga i vi odlučite da li ste za to ili ne, ja lično mislim da može da donese kvalitet, ako vi smatrate ne može, nećemo ga dovesti, to je to, a ja vam to prebacim na upravu kluba, da sutra ne bi bilo rekla, kazala, ja sam nešto se dogovorio. Jasno, jasno, da preformuliše malo, je li istina da su slali neke opasne likove tu da te prate, da ti prete i to, jer si rekao je neću ovog, brate, da odgovaram i ovaj. Bilo mi je jedan put samo, bio je jedan čovjek je došao i ponudio mi je, sede ovako ispred mene i stavio me kovera, sljedeća se roze boje, bilo 4 put buta ovako po 50.000 evra, 200.000 evra je bilo i ja sam... Šole se znoju, ciprava. Ja sam se znoju, ja sam se znoju, nije baš bilo se jedno, ja sam pogledam onaj koverat, pogledam ovako, evo sad ovo, i on ga ovako, evo ga baca ga ovako ispred mene. I kaže, ovo je za tebe. Ja ovako podijem i koverat i vidim, brzo brojem, vidim bez ti. Košao i da brzo brojem i ja pogledam te pare. Ja ga ovako pogledam preko puta, gledam ga u oči, gledam, ja gledam, dobro, što ja treba raditi za ovaj novac? Kaže on, da budeš moj trener. Pa ja brzo razmišljam, ja kažem, što znači to budem tvoj trener? Pa kaže da moji igrači igraju kod tebe. Pa ja kažem, pa ti već sad imaš neke igrače, mislim, igraju, što mi daješ taj novac, pa kažem, ja ću sada i prodam, da budeš moj trener naredne 2 godine i da mi igraju po moje 2 igrača. Ali koje on kaže? Pa on će ga dovede i kaže, ja sam ta zlatna koka njihova, ja kako se zove, znam to da napravim, pravim dobre rezultati, oni će posle da prodaju, a ja dobijam to kao nagradu, unapred doma te pare. I ja sam ga gledao ovako, ja sam uzeo taj novac, vratio, ovako odgurno taj koverat, ja sam rekao, ako taj novac uzem, onda sam ja tvoja, to i to, i ja kako se zove, ničija, da iznete na izrazu, neće tako reći baš da ne budem vulgaran, k, nisam, rekao kako za tvoj igrač, ako mene ako zasluže da igraju igraće, ako ne zasluže, neće. I on je meni rekao, a jesi li ti siguran za ovo što kažeš? Ja sam rekao, jesam. On je uzeo novac,
Ja sam mu rekao, sad sam još sigurniji nego što sam bio. On je uzeo taj novac, otišao i onda, mislim, sad je da to njega, jedno sam sedeo u jednom kafiću, ovako čitao sam, sad sve se sjećam žurnal, bilo negdje oko 11 ujutru. Pio cjeđenu pomorandžu i čitam novine i sad staje neki Range Rover ovako pored mene i onim nekim, vidim četiri momka ovako sam počitao, ako sam pogledao ka njima, ja sam vidio da je četiri momka, bili su onako, jedan je bilo onako stavio ruke i se toviran, sećam se, onako gledali su me jednu minucu, me gledali na sve vreme, ja sam ih pogledao dva puta ka njima, ali sam se uvek pogledam i vratim pogled ka novinama, i oni su mi posto otišli, ali nisam imao nikad problem da me neko napao, više sam imao, imao te, onako da mi prete, da će mi raditi ovo, da će mi raditi ono, ali onda vada i oni shvate da se ja njih ne bojim. I onda ne da se njih ne bojim, da nemaju razlog da me napadne jer ja ništa nisam nikomu radio, radio sam opošteno i uvijek radim za dobrobit mog kluba gde sam trener i da ništa njima loše nisam uradio ako neću da sarađujem sa takvim ljudima. Znači nemaju, onda oni posebno vada prepoznat kada sednu sami sa ovom, kažu što bi ga dirali, ništa nam čovjek nije uradio. Znači prepoznat da zbog toga, ne zato što se mene boje, ne se mene boje, nego zašto napasti poštenog čovjeka, nemaš razlog. Pa jest. Gledao si Evropsko prvenstvo, jesi? Yes. Naša reprezentacija? Pa, znate kako, prvo je velika čast uopšte što smo otišli na Evropsko prvenstvo posle toliko godina. I naravno, sve zasluge idu na račun naših igrača. I naravno, stručnog štaba. Sada, Evropsko prvenstvo je jedno specifično takmičenje, gde smo mi u te tri utakmice jednu izgubili i dve odigrali nerešeno. Od Engleza smo izgubili. I kažem, ono što je sad možda se možda zamera našoj reprezentaciji je to što smo i protiv Engleske, i protiv Slovenije, i protiv Danske igre, to prvo probleme loše. Mislim nekako da smo morali da nađemo taj modus da igramo i to prvo probleme, bar poprilično dobro kao i što smo igrali to drugo. Da bi prošli dalje, hvala nam je ta jedna pobjeda, sigurno su naši igrači sve dali od sebe, nisu imali te sportske sreće, kod nas ljudi, mi smo taj narod, kad dodemo, mi smo nas već videli, mi smo prošli grupu, kakvi Danci, kakvi Slovenci, mi ćemo i to dati svima po dva komada i doćemo do polufinala. I onda mi od prilike te želje i taj zacrtani cilj koji sebi sadamo da ćemo doći daleko, onda se mi razočaramo. Dobro, naravno, ja smatram da smo mu trebali da prođemo grupu i da smo morali da prođemo grupu i da smo zaslužili po kvalitetu naših igrača u kakvim klubovima igraju i da prođemo grupu. Nismo uspeli u tome, kažemo pedam, nije smak sveta, ne treba sad oma ni preko noći oma seći glave, treba sad prošlo neko vreme. Evo baš danas gledam da je Pixi došao, danas sam baš čitao novine, vidim da je stigao u Srbiju. Kažem, to je sad posao za ljude tamo da oni to naprave dobro analizu. Nije na meni da je analizira ni Pixija, niti bilo koga, niti ni stručni štab naše reprezentacije. To me sigurno neće ubaviti, zato što sam i ja trener, ne bi volio ni neko javno analizira. To je sad na njima da će ostati selektor ili neće. Ako ostane, ostaje, ako ne ostane, doći neko drugi. Što se tiče, punu podršku dajem našim reprezentativcima. Mislim da su sjajni igrači, sjajni momci i da imamo igrače koji igraju jako velikim klubima, da oni nemaju taj kvalitet, ne bi ne igrali tu, niti da nemaju kvalitet, oni ne bi otišli ni na svetsko, ni na evropskom prvenstvu. Ali bih volio da smo ostali malo zapaženiji utisak. Evo, samo kratko, dao si punu podršku igračima, ok, nećeš da analiziraš taktiku i to, ali daješ podršku Pixiju u ovom trenutku? Pa nisam, nije treba ja da mu je dam, na to treba da mu da fudbalski savez. I jednostavno, ko sam ja da dam ja podršku i da mu ne dajem? Razumete? Mislim, ja sam trener kao i on je moj kolega i sada ja kažem, je, ja kao Nenad Lalatović, koga zanima u Srbiji da li Nenad Lalatović žele da podršku Pixiju ili ne? Mislim, razumete, to je pitanje za ove koji su ga postavili. Da li ćemo oni dati podršku i dalje ili ne? Ne za mene. Ako mu daju, dali su mu, znači da su mu dali, zato što je služe, ako mu ne daju, znači opet doći neko novi koji će ga naslediti i nastaviti tamo gde je on stao. Ća. Vidi. Evo, ako, ajde, približavamo se kraju. Rekao si da bi volao da se baviš politikom, da si jedan dan političar. Imaš sastanak sa Bajdenom, ovima iz Evropske unije i Rusima. I svakome moraš da kažeš jednu rečenicu. Koja bi to bila? Evropsku uniju, Bajdena i Rusiju. Evropsku uniju... Da kažemo Rusiju Putina. Da, da. Evropsku uniju, rekao bi nas, ostave na miru. Bajdenu bih rekao da proživiš malo ovo što može, jer realno ne znam još koliko će jedva se kreće i nije sad njemu da on vodi Ameriku i tako veliku silu. Pa ni ne vodi. Ja sam ubeđen da je on ne vodi, nego on se samo tu ide, pojavljuje slika, tako da treba da čuva unuke. A Putinu, šta bih rekao, da zamolio bih ga da ovaj rat u Ukrajini prestane.
Je li imaš neke strahove, ono, ne znam, crna magija i te fore? Jesi sujeveran? Pa nemam, nisam. Jednostavno smatram da sve zavisi od mene samoga. Jednostavno, da se nečega plašim, ne plašim se. Plašim se da ja ne napravim neku grešku, ali kažemo još jedan put, ako ja napravim grešku, ja znam da se napravim svog neznanja. Nikad neću napraviti grešku prema vama zato što ja tebe ne volim ili zato što nisi ti dobar sa nekim mojim prijateljima. Znači, tako da jednostavno, nemam, imam samo strah od samog sebe. Dobro. Svoj si najveći prijatelj i neprijatelj. Pa, na, kao i svi mi. Svi smo mi svoji najveći prijatelji, svoji najveći neprijatelji. Svi imamo vrlina i mana, svi imamo i dobre stvari i loše stvari. Svi smo neki put nešto dobro radili, nešto loše radili. Ima sigurno stvari zbog kojih se kajem, ima sigurno stvari zbog kojih se ne kajem. Tako da kažem još jedan put, ali sve što sam radio, ako sam ikad nešto uradio loše, uradio sam možda sebi, drugima nikada. Prema tome, sa te strane sam apsolutno čist. Ako sam grešio, grešio sam prema sebi, a nikad prema drugima. Imaš poklon neki za naše gosta? Imam poklon. Pre toga bih samo evo, zamolio za prognozu osvajača ovih najvećih liga u sezoni koja dolazi. Premier liga. Premier liga. Pa ja sam, pa Manchester City. Misliš opet doći pa, da i gaze tamo, Arsenal, teško. Pa ima Arsenal, ali Manchester dok je Guardiola, tu mislim da je to Manchester City. Španija, Primera? Real Madrid. Brane titul, Barca ništa tu. Ne, Real Madrid će milijardu posto opet osvoji titul. Bundesliga? Bundesliga, bar mi. Konačno, Harry Kane, on je nesretni. Ima milijardu posto. Sad, kogod igrate, ja te kladionice ne igram. Evo, ja bi sad, da igram kladionicu, ovamo igra, mislim, sad će me kritik, te još da neko, ja nikog ne govorim, ja ne igram kladionicu. Mi igramo, ajde, prepisat ćemo, ajde. Ono, stavite Real Madrid i kako se zove, Real Madrid i... Bayern. To sam siguro. Žabari? Žabari, Juventus. Misliš da se vraćaju? Pa, mislim da se vraćaju. 5-6 godina? Pa, mislim da bi trebalo da se vrati. Sa našim Vlahovićem, da će da ti dati jedno Vlahović na 25 golova i da će osvojiti, ja mu to želim od srca. Šta mi je ostalo, Holandija? Holandija, Ajax. I oni su nešto prošli. Pa oni su bili nekim problema, mislim da će sad da se dovedu u red, da će dovesti dobra pojačanja, i Ajax je jedan ogroman klub i ne znam koliko ih nije osvojio, zadnje dve godine mislim da nije osvojio titul, tako? Dve, ja mislim. Dve godine. Feyenoord, PSV, da, tako pa. Da, mislim da bi sad trebao da osvoji Ajax. Za Francusku ti ne pitamo. PSG? Pa, PSG. A Srbija? Jel da pitamo, jel? Pa ne treba pitati, mislim da je sad Partizan Zenita. Kako je odigrala Crvena zvezda, već jasno. I sve kakav igrački kadar ima, i kakav potencijal ima, i sve ostalo, i kakav roster ima, da će opet oni osvojiti. Iako mora da pozdravim ovog prilikom mog velikog prijatelja Salata Stanovića, koji je sad opet vratio Partizan. Ja mu želim sve najbolje. On je jedan veliki borac, jedan odličan trener, kao što je naravno naš, kao što je trener Crvene zvezde gospodin Milojević, i gospodin Stanović je jedan veliki trener, i nadam se da će prvenstvo biti neizvesno, da će Stanović uvidjeti šta njegovom timu fali, mora da pojača odbranu. To je definitivno da tu bude jedna granitna odbrana, da bi mogao da parira Crvene zvezdi, ali mislim, koga god da dovedu, da je on Crvena zvezda u ovom trenutku jača od svih, i koga dođe da će Crvena zvezda opet osvojiti titul. A samo kratko, misliš da ne postoji bolji čovjek od Stanoja koji bi mogao da se približi? Pa, u ovom trenutku? Pa u ovom trenutku, ja sam rekao, ja jako cenim dva trenera. Ali ako mora već da pričamo o Partizanu i o trenerima Partizana, jako dva, to je Marko Nikolić i Sal Stanović. Mislim da su to dvojica, dva trenera koja jedino mogu da, kad su oni treneri Partizana, da pariraju Crvene zvezde. Sale Stanović je to pokazao kada je bio trener Partizana. Do posljednje kola je bilo nezavisno koji će osvojiti titulu. Partizan je imao 9 mjeseci, čini te sezone 98, a Crvena zvezda 100 bodova. Tako da mislim da je Sale Stanović pravo rešenje za Partizan, ali opet kažem, ne mogu da kažem da bi volio Partizan na sve titulu, ne bi, lagao bi kad bi, ali bi volio da bude nezavisno prvenstvo, ali ako je osvoji, ja ću im čestitati na tome, imao naravno sveg srca mom kolege Saletu Stanoviću, ali mislim, treba biti realni da on trenutku Crna zvezda, stvarno najmoćnija trenutno u Srbiji, ima najbolji tim. Eto, dođu smo do samog kraja emisije, bilo je onako turbulentno. Pa dobro. Latovićevski, a? Da, pa dobro, bilo bi još, da nisam trener i da nisam u fudbalu, bilo bi mnogo interesantnije, to budite sigurni, ali kažem, onako se, trudim se da nakon neke svoje emocije suzbijem, da ne kažem mošano sve što mislim o mnogima, pošto meni vole svašta, mnogi da sve što pričaju i da pričaju kako oni mene poznaju i sve ostalo, ja bih volao, a to ću pričati i ja onda i ja o mnogima, ali tek kad budem batalija, jer ja kad bi nešto rekao, ja znam da sam ja završio sad, ne bi mi više dozvolio da radim u Srbiji. Evo,
Pa, kaži, kaži. Ne bih više dozvolio da radim u Srbiji, onda kažem, trudim se i trudit ću se da ako budem miran kao što sam sada i da nadam se da ću uskoro opet naći posao i da ću opet početi da radim i da će me ti neki ljudi pustiti da se vratim svom poslu. Evo, jedan skroman poklon paketić od našeg generalnog sponzora, naše kuće Sokera. Hvala vam puno. Evo, čemu? Hvala. Imaš sportsko pitanje? Da, možemo da završimo ovako. Može kamera to. Nenad Golatović će sada vam postaviti jedno pitanje svoje karijere. Biramo 4x5000 free beta za one koji odgovore na našem YouTube kanalu ispod ove emisije. Nenade, možeš da ih pitaš šta god želiš, ali nemoj da bude lagano. Čekaj, nisam da je prozumio da ja postavim pitanje. I svoje karijere, i jedno pitanje, oni će da odgovaraju na YouTube. U kom minutu sam dao gol Partizanu? Čuli ste? Fer i pošteno. Evo, da bude malo teško sad, ne kažem, koje derbi u kom minutu. Top. Evo, mi tako volimo, kad nam dođu gosti poput tebe, da ih zavolimo da oni odjave emisiju, pozovu ljude da gledaju, subscribe-uje se na ovaj naš mali show iz Keca. Mićo, pa bih te baš zamolio ako možeš, lagano. Ovo je tvoja kamera. Da, pa nijem šta da kažem, znači, kako se rekao da odjavim emisiju? Da. Pa, u našoj emisiji je bio Nenad Lalatović, jedan jedini, iskren, pošten, i nadam se da ste uživali što ste gledali ovu emisiju i nadam se da ćete nas pratiti i dalje. Hvala puno. Hvala puno. Malo nisam baš očekivao, ali to je tako. Sjajno. Sve najbolje, prijatno. Iz Keca, Mićo.